Srbija ima šansu da se među prvima vrati normalnom životu. Mladi ljudi treba da budu deo rešenja, a ne deo problema. Mladima, ali i celokupnom društvu, neophodno je poslati pozitivnu poruku u vidu plana otvaranja Srbije po uzoru na Veliku Britaniju i Izrael i time ih motivisati da veće učešće u borbi za imunizaciju daju. To je zaključak sastanka gradonačelnika Novog Sada, Miloša Vučevića i predstavnika Exita. I vlada Srbije razmotriće pod kojim uslovima će moći da se organizuju muzički događaji. I onda mi postavljamo pitanja. Da li se vraćamo mi, Srbija, u muzičku normalu na Petrovaradinu? Kako će izgledati prvi muzički festival u doba korone? Šta će biti sa ovogodišnjim Beer Festom, Music Weekom? Šta će biti sa Gučom? I kakve mere će važiti za izvođače? Kakve za publiku? Ima tu bezbroj pitanja. I kako će sve to uopšte izgledati u narednom periodu? Milenko Škarić, vlasnik Sky Music korporacije, je moj gost i on je nekako jedan od onih koji nisu baš mnogo radili, nažalost, u vreme ove korone. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje se naša. E, ali sad šta je tu interesantno? Interesantno je li se sastanči da bi se sa vama razgovaralo ili se sastanči zato da bi se stvarno nešto uradilo i da bi se našlo neko rešenje za povratak muzike u naše živote? Pa ja moram pohvalim, postoji jedna vrlo realna inicijativa, prvenstveno od strane zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića i Miloša Vučevića, gradonačelnika Novog Sada. To je bila jedna sjajna inicijativa, oni su negde razumeli da mi i u ovu vrstu života moramo da vratimo ljudima i što se tog dela, da kažem, politike tiče, to je bilo zaista iskreno i sada je to i premijerka na neki način prihvatila i poslala neku svoju inicijativu i tako dalje. I evo, očekujemo da bude nekakvih rezultata. Dobro. Politika na jednu stranu. Imate politički i medicinski deo kriznog štaba. Verujem da će na vašu budućnost i na vaš biznis uticati mnogo više onaj medicinski deo kriznog štaba nego politika. Zašto to kažem? Jer smo svi svedoci toga da bez tih mera koje nam je propisao medicinski deo kriznog štaba ne možemo da funkcionišemo. Ali isto tako gledamo šta se dešava u svetu. Imamo Britaniju, imamo Izrael. Najavili su povratak u normalno stanje i u funkcionisanje. I sad imamo u Izraelu koncert postpandemijski, tako su ga nazvali, za 500 ljudi. Britanija je najavila još pre nekoliko meseci kad su krenuli sa vakcinacijom da će praviti prvi koncert uskoro, maj, možda jun, za 10.000 posetilaca. I šta je to što imali smo Barcelonu, 5.000 ljudi na koncertu, ali sve ono je delovalo stvarno onako poprilično frustrirajuće. Vadi test, PCR, uđi unutra, stavi masku, ne skidaj masku, nemoj mnogo da se dereš, nemoj glasno da pevaš. Mislim, kako to, to se sve bliži, tu ti je to iza ćoška, a prosto nemamo nikakav protokol. Kako se on uopšte pravi? I koliko će u stvari upravo izgubiti, evo, konkretno Exit i svaki koncert svoju draž ako budemo morali da se pridržavamo baš svega? Je li bolje onda da ga nema uopšte? Pa, dobro pitanje. Pre svega, niko ne polemiše tu zdravstvenu stranu. Zdravstvo je to koje će da kaže da li nešto može ili ne može. Ono protiv čega smo mi, ako da kažem uslovno rečeno protiv čega smo, protiv nekih dvostrukih aršina i protiv toga da je dozvoljeno imati 15.000 ljudi u tržnom centru na zatvorenom prostoru, a zabranjeno imati 100 ljudi na otvorenom u kontrolisanim merama. I ono što mi često potenciramo, mi smo profesionalni organizatori kojima je posao upravljanje masama, sprovođenje mera i tako dalje. Mi smo ti koji to možemo da uradimo, za razliku od restorana, kafića, svadbi i tako dalje. Mi se bavimo time vrlo profesionalno i ako neko može da sprovede mere, to smo mi. Velika Britanija objavila, ako se ne varam, za 17. maj prvi događaj od 5.000 ljudi i 21. juni potpuno otvaranje manifestacija.
Niko ne može da kaže... Da li će se to desiti? Pa ni da li će se to desiti, to je zvanično objavljeno. Za razliku od restorana, hotela i tako dalje, ostalih ugroženih industrija, mi da bi se pokrenuli, nama trebaju meseci. Ali to nisu mesec, dva meseci, nego je to 4, 5, 6. Za organizaciju svega, jel? Tako je, za bukiranje izvođača, za organizaciju, za marketing, za sve to što treba da se uradi. Tako da nije to jednostavno pokrenuti i kao što je potreban optimizam i ovom narodu koji unosi ova industrija, tako je potreban optimizam i samoj industriji i mislim da je dobro da se nešto dešava. Napravljeno su ta nekakva 4 predloga vlade Srbije, 4 predloga mera koje bi trebalo sprovoditi za organizaciju događaja manjih, srednjih, većih i tako dalje. I ono što je jedno pozitivno iznenađenje, moram da kažem, mene i mojih kolega u industriji je da je, inače mere su napravljene od strane Zavoda za zaštitu zdravlja, naišle su na pozitivno mišljenje i doktora Kona i mnogih ljudi u kriznom štabu i tako dalje, što govori da otprilike postoji jedna iskrena želja da se nešto pomeri. Da li je to rešenje za ovu industriju i na što će ličiti ti festivali i koncerti? Ali koje su to mere? Dakle, o čemu ste pričali? Koje su to 4 tačke? Ajde ih ne čitam, ja vola bi da mi ti ispričaš. U pitanju su 4 protokola za 4 vrste događaja. Od klubova, svadbi, kongresa i na kraju koncerta, festivala i tako da. Ono što je bilo, o čemu je bilo govore, je upravo koje su mere sprovodive i moguće. Znači, na primjer, za nas nije sprovodivo da na ulazu imamo one brze testove i tako dalje. To ne može da se uklopi u cenu karata koje bi neko morao na kraju da plati i tako dalje. Ulaznice u koje to treba računati, jednostavno takva platežna moć ovde ne postoji, ali sve ostalo je moguće. Znači, moguće je sprovesti određeni broj ulaza da se ne prave guže. Moguće je sprovesti određen broj ljudi po kvadratu. Moguće je sprovesti obavezno unošenje maski. Moguće je sprovesti dezinfekciona vrata i sve ostalo. Ono što je važno, država treba da sprovede šta organizatori moraju da sprovedu, da ima adekvatne inspekcijske službe koje su tu da to kontrolišu. Da, ali video si šta se desilo u Komak dvorani. Dakle, imali smo situaciju gde je bilo dozvoljeno, mi smo se svi mediji su se obrušili na organizatora, zašto je uopšte bilo koncerta? Dakle, to je koncert koji je najavljivan, za koji je postojala reklama, gde nije prodato više karata od dozvoljenog. Ali se na licu mesta nisu sprovodile adekvatne mere. I u stvari je sve medije razljutio onaj snimak gde je sva publika u prva 3 reda suštinski, i ne poštuju se te mere distance i nošenja maske na koncertu. Ali, moje pitanje za tebe je, dakle, da li ćete vi svi morati da povećate i broj redara? Da li će to izgledati kao pozorište, nema ustajanja sa stolice? Dakle, neće moći da se prave oni koncerti koji se zovu koncerti upravo zbog tih masa, zbog velike količine ljudi. Pa ti si mi slao letos neke fotografije, sećam se, pravio si nešto na Adi, gde je bilo na otvorenom, na prostoru koji prima 10-20 hiljada ljudi, ti si imao koliko? 500 ljudi je bilo dozvoljeno. 500-0-0, tako je. Da. Mislim, to nije izgledalo, to ti ne budi taj adrenalin. Ti događaj više neće biti ono zbog čega ih volimo. I neće još dugo biti, što ne znači da ne treba da ih ima. Mi smo pravili te događaje za 500 ljudi i Beer Fest, i Exit, i Music Week kao jedan pokazatelj da mi želimo da se borimo za te događaje kao nešto što je jedan znak podrške svemu i tako dalje. U potpunosti u skladu sa merama. I tada sam kritikovao i sada ću da kažem, kritikujem da kada se događaju sprovede u skladu sa merama, ružno je u medijima posle ga kritikovati. Znači, to se nama desilo. Šta vam se desilo? Pa naišli smo na osudu od nekih članova kriznog štaba, na primjer, iako je to bilo u potpunosti 100% pomerano. Što se uopšte desilo, jel? Tako je. Ili su vas, ne sjećam se, osuđivali da niste sprovodili mere kako? Ne, što se uopšte desilo. Što se uopšte desilo? Tako je.
U Kombong dvorani isto tako događaj je, koliko sam ja upućen, sproveden u skladu sa merama, one nisu održane do kraja. I to je nešto o čemu država treba da vodi računa, odnosno moraju da postoje adekvatne inspekcijske službe, mora da postoje odgovornost organizatora i niko od toga ne beži. I niko ne želi da ima na sebi teret da je makar jednog građanina inficirao COVID-om ili nešto tako svojom lošom organizacijom. I pogotovo mi kao organizatori najvećih događaja, prosto mi moramo da budemo primer da je to moguće uraditi u skladu sa merama kako je krizni štab propisao. Dobro, da li vi, dakle, sada pristajete u stvari na to da ćete raditi nešto što neće baš biti mnogo finansijski isplativo, ali će vratiti tu privrednu granu u funkcionisanje? Šta vam je ideja? Mislim, prosto ja znam kako taj biznis funkcioniše igrom slučaja. Nisam sigurna da na prostoru za 10.000 ljudi, gde treba da imaš i produkciju, gde treba da imaš i dobrog izvođača, gde treba da nije džabe sve to pravljeno za proračun od 10.000 prodatih karata. Ako ćeš moći da ih imaš 500, gde ti je računica? Ja često navodim primjer, recimo, zamislite da se vreme vratilo potpunosti u normalu. Znači, da kažemo da od danas COVID ne postoji, možemo reći sigurno postoji 20% ljudi koji neće otići na masovni događaj iz nekakve predostrožnosti, iz, ne znam, verovatno mlađi će imati problem s roditeljima i tako dalje. Znači, ajde da kažemo da je sve normalno, 20% ljudi će manje da dođe, tih 20% je naš profit u stvari. Znači, mi uopšte ni ne sanjamo o tome da to može bude profitabilno. Ali prosto u ovoj industriji rade izuzetno veliki broj ljudi koji jednostavno nemaju gde, koji ne mogu da se preorijentišu. Mi kao firme tu i tamo možemo. I eto, kao i ovo je jedan od primjera kako nekakvog preorijentisavanja i tako dalje. I to je, kako bih rekao, za firmu prosto dobar menadžer i mora i treba da nađe neki svoj put kako da firma preživi. Ali ti ljudi to niti mogu, niti umeju, niti treba to očekivati od njih. I ukoliko mi pokrenemo industriju do te mere da vratimo malo optimizam ljudima koji su željni, pa makar i sa nekim distancama, kao što vidimo u Baštama, i te kako im to ne smeta, i ako vratimo hleb u ruke tim ljudima koji rade u ovoj industriji, mi smo u tome uspeli. I ko što kažu, prvi korak smo napravili. Dobro, šta vam je onda plan? Šta je prvo na što ćete biti ponosni, ajde to tako kažem. Šta vam je prvo u planu kad reču o festivalima, koncertima? Pričalo se koncerti za vakcinisane, pričalo se o tome da će se moći samo, ako ste vakcinisati, da uđete na neke festivale koje će se organizovati. Šta je dogovoreno? Ništa nije dogovoreno i to nije na nama. Mi apsolutno kao industrija smo složni oko toga da želimo da podržimo vakcinisanje i zaista smatramo da je i naša obaveza i dužnost da to na neki način promovišemo, da bi prosto nacija što pre, da kažemo, ozdravila. A s druge strane, mi ćemo uraditi sve za što budemo imali uslove, odnosno zavisit će dosta od mera koje će vlada usvojiti. Dakle, kada su počeli razgovori... Planirate danas nešto? Apsolutno, planiramo. Sve ćemo da održimo. Sve festivale ćemo da održimo ukoliko budemo imali minimum uslova. Recimo, kad su razgovori krenuli, krenulo opet od tih 500 ljudi. I ja sam morao da reagujem na to. 500 ljudi nije naša industrija. Mi smo održali festivale za 500 ljudi. To je bio jedan pokaz. To nije naša industrija. To su bašte i svadbe. Znači, naša industrija je 5000 ljudi plus. I nema razlike između održati event za 500 ljudi na 1000 kvadrata ili 2000 ili koliko je već propisano, ili za 5000 ljudi na 20.000 kvadrata. Znači, naša obaveza je da održimo distance, da održimo, kako bih rekao, bezbednim taj event. Tako da, ukoliko budemo imali neku kritičnu masu koja je prosto opravdana za festivale i koncerte, mi ćemo sve to održati. Dobro, znači sve baš. Potrudit ćemo se. Dobro, dobro. A je li imamo neki prvi okvirno, neki datum kada bi trebalo da startuje neki prvi festival? Jel Exit je prvi po redu, jel tako? Pa, ako tako gledamo, da. Ali to zavisi dosta od toga. Jedna od stvari za koje smo se mi borili je upravo datum
relaksiranja mera. Jer mi moramo da znamo nekakav datum i nekakav okviran plan da bi uopšte počeli se baviti time. Exit ima problematiku u toliko što su izvođači strani. Tako da... Pa što, nisu bukirani? Nisu bukirani, ali izuzetno su velike procedure sada za putovanja, za sve te mere, i oni se štite, i neko hoće da radi, neko neće da radi, tako dalje. Sticam okolnosti, jel, ne postoje bookingzi, jel, postoje drugi problemi. Ostali festivali koji su bazirani većinom na domaćim izvođačima su lakši za organizaciju, tako da je pitanje da li bi Exit bio prvi ili drugi ili treći i tako dalje, ali svakako mi ćemo se potruditi da podržimo kako god znamo i umemo iz već razloga koje sam naveo. Jesi li optimista? Pa ja mislim da smo mi kao industrija dužni da budemo optimisti i to je nešto, jedna od retkih industrija koja može da unese nekakav optimizam. I mislim da nam sa svima to treba. Vidim, ti nisi, ali dobro, evo. Ne znam. Stvarno ne znam. Sad, ako mene lično pitaš, ne znam uopšte... Pa pitam. Da, pa ne znam. Ja sam bila optimista prošlog leta, veliki, i onda je to krenulo i mi smo to najavljivali, sećam se, i baš je onako delovalo da će to leto proći mnogo bolje nego što je prošlo, zakazivani, otkazivani. Meni je recimo ona slika gde je na prostoru ogromnom 500 ljudi, onako zvuči sve, kao eho se čuje, onaj razglas, to mi nije, nije mi to, eto. Mislim, Exit je Exit. Odbijamo da živimo online, odbijamo to kategorički, odbijamo, borit ćemo se. Nažalost, izgleda da ćemo živeti online još neko vreme. Evo, ako si čuo malo pre doktora Belovića, rekao je da se kladi da do decembra je sve gotovo, može da stavi milion dolara ili evra, sasvim svejedno, u opkladu, i bilo bi okej kada bi i za vašu industriju, kada biste znali, okej, do decembra, ajde da vidimo šta ćemo da radimo do decembra, pa onda da krenemo. To je izuzetno važno. Mnoge firme poput moje su otpustile određen broj zaposlenih koje bi možda nekako i uspjele da održe i zadrže, da smo bar znali nekakve okvirne parametre. Zašto ne krivimo državu? Nijedna država na svetu to ne zna, pa ni naša. Ja smatram da se naša država mnogo bolje snašla nego većina drugih u ovoj zdravstvenoj situaciji, i smatram da smo bili hrabri u mnogim odlukama koje smo donosili kao država i da se to pokazalo kao ispravno, i smatram da i ovdje treba da budemo i hrabri i pioniri. I sprovedena su mnoga istraživanja, najpoznatije je to nemačko istraživanje, na kome je nedvosmisleno utvrđeno da masovni eventi na otvorenom prostoru nisu uzrok zarade. Evo ovo što se desilo u Španiji, imali su na 5000 ljudi 6 pozitivnih. Znači, to je bukvalno statistička greška. Znači, tu nije bilo distancije uopšte. Nije bilo ni malo distancije, ali su bile maske. Tako je. Pa i mi propagiramo evente sa maskama. Niko nikad nije rekao da maske... Mi ćemo maske nositi još dugo vremena. Da. I pevat ćemo. Kroz maske. Hvala. Hvala ti, Miki, na... Bolje nego kroz mikrofon ovaj, kako se zove, online. Online, da. Hvala mnogo na gostovanju i srećno.